Skoro dve nedelje nakon izbora još čekamo na konačne rezultate jer se tokom vikenda na nekim mestima izbori ponavljaju. Bilo je puno kontrolora koji su ukazivali na izborne nepravilnosti, ali i građana. Ipak, komisije su usvojile tek poneki prigovor o tome kako su tekli izbori i koji je bio posao kontrolora. Razgovaram sa Dušanom Aleksićem. Dušane, dobar dan i dobrodošli u 15 minuta. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, prvo da vas pitam, da li je ovo bio prvi put da ste se prijavili i da ste radili ovaj posao? Bili ste ispred liste koja je podržavala kandidata Zdravka Ponoša. Tako, dakle, bio sam kontrolor ispred njihove liste, a inače nije prvi put, recimo od neke 2012. godine, da sam stalan član, odnosno kontrolor na različitim biračkim mestima u različitim funkcijama. Pa zbog čega se prijavljujete na ove poslove? Najviše zbog toga što smatram da to jeste jedna građanska dužnost i neka odgovornost koju deo nas treba da ponese. Ako već živimo u društvu gde nam svakodnevne situacije pokazuju da nismo baš svi jednaki, da nemamo baš jednaka prava i da mnogo toga zavisi od jednog čoveka ili male grupe ljudi, onda je potrebno da u tom nekom sistemu preuzmemo odgovornost i uradimo nešto i damo svoj doprinos tamo gde možemo. Niste aktivan član političkih partija? Nisam aktivan član političkih partija. Ispred liste Zdravka Ponoša sam bio, eto, slučajno me drugarica pitala, tražili su kontrolore, znali da imam iskustva i kao hoćeš, ja kažem naravno hoću, zašto da ne, mogu, šta mi je teško, ustanem, znam kako teče procedura, šta treba da radim i tako dalje, kako da budem tu kada se broje glasovi, bio sam tu do poslednjeg trenutka, dakle do predavanja materijala Gradskoj izbornoj komisiji kada sam, dakle, taj broj predao, stavio svoj potpis i bio siguran, eto, da sa mog biračkog mesta su otišli rezultate tako kakvi jesu bili bez nekih manipulacija. E sad ovako, neki se za ovaj posao prijave zbog honorara, neki moraju jer su aktivno u politici, vi to niste, kao što ste rekli, imate sasvim drugi posao, radite na fakultetu, ali da li ste, koji je bio baš motiv za ove izbore? Mnogo se pričalo o kontroli, o važnosti, da li ste prolazili neke drugačije obuke u odnosu na prethodne izbore? Moj motiv konkretno za ove izbore je bio taj da se to, moj doprinos mali, da se spreče eventualne manipulacije ili ono što se zove izborna krađa, šta god taj termin podrazumevao. Iako, kažem, već imam iskustva kao kontrolor na biračkim mestima, mi smo prošli određene obuke, naročito zbog toga što je na relativno skoro došlo i do promene izbornog zakona, pa da se prosto prođu te stavke šta se sme, šta se ne sme, šta se važi kao validan glasački listić, šta ne, šta je dozvoljeno, šta je nedozvoljeno ponašanje na biračkom mestu i slične stvari. Tako da u tom smislu ta jednostavna građanska odgovornost je bila moja najveća motivacija. Bili ste kontrolor na izbornom mestu u centru grada, čini mi se, osnovna škola je u pitanju. Tako, osnovna škola Rade Domanović, biračko mesto 44. Da li je bilo pokušaja nekih izbornih nepravilnosti? Ne mogu da kažem sad da sam nešto primetio. Dakle, bilo je ljudi koji, da kažem, ajde neki sitnica sad kada vraćam film, koji su se pojavljivali i tvrdili da su baš upisani tu i da tu treba da glasaju. Bio je, da kažem, ajde, ozbiljni pokušaj kada je od negde u popodnevnim časovima stigao zahtev da treba da se ode kod osobe sa invaliditetom koja se prijavila i tu jedino je došlo, da kažem, do male rasprave među članovima biračkog odbora. Da objasnimo samo gledaocima i čitaocima da prema zakonu mogu da se prijave do 11 Tako sati je. U toku dana koji je do 11 sati, dana. Dakle, do prethodnog dana, znači prijavi se Gradskoj izbornoj komisiji ili doći do 11 sati. Može komisija da izađe na teren. Tako, komisija da izađe na teren. Mi smo imali takve slučajeve i to smo ispoštovali. Dakle, bilo je 5 takvih prijava. Kada je prošlo 11 sati, formirana je komisija uz saglasnost svih članova koji su bili na tom biračkom mestu. Međutim, kažem, popodne je stigao taj jedan zahtev gde je rečeno kao da je ta osoba se prijavila prethodnog dana, pa kao zvali su, pa nije bila... zvali su da članovi biračkog odbora nisu otišli do nje, međutim, pošto smo bili preglasani, ja sam recimo bio protiv toga da se izađe na teren, onda sam insistirao da neko ko je bio kontrolor iz
tog, da kažemo, opozicionog odbora izađe. Oni su izašli na teren, otišli kod te osobe i na kraju su se vratili, ispostavilo se da osoba mrtva. Tako da ovo apsolutno nije bilo jasno ko je, u čime, ko zvao. Pa je se saznalo na kraju kako je došlo dotle da je... Ne. Navodno je, kaže, to stiglo pismo RIK-a, Gradskoj izbornoj komisiji, pa su oni prosledili po tim biračkim mestima, dakle, te neke kao koji su se prijavljivali, a nisu izašli na teren i prosto ne znamo informaciju kako su oni uspeli da provere da mi nismo izašli, ako kažemo osoba uopšte nije bila živa. Znači, ispada da je mrtva osoba poslala zahtev da se taj dan izađe na teren. Znači. Tako je. Kada pogledate sve te stvari, koliko vam se čine, kako biste ocenili regularnost celog procesa ovako? Što su kontrolori koje, evo da kažem samo gledocima, da smo mi pokušali da dovedemo još nekog od kontrolora, ali da je stvarno mali broj ljudi koji je hteo da izađe u susret i priča o ovoj temi. Zvali smo i predstavnike iz Gradske izborne komisije, ali smo dobili odgovor da ne mogu da dođu jer su u gužvi, jer pripremaju izbore koji se ovog vikenda u Nišu ponavljaju na 4 izborna mesta. Pa eto, šta kažu kolege? Pa problem je sa tim što zaista, da kažem, iako postoji to neko izraženo nezadovoljstvo u delu naroda, da nisu baš svi spremni da reaguju ili da daju svoj doprinos u tom smislu. Veliki broj kontrolora, nažalost, i to govorim za svoje biračko mesto, a verujem da je takva situacija i na ostali, prosto nisu bili motivisani. Dakle, oni su došli tu i sa ciljem verovatno da zarade tu dnevnicu kolika god da, i te stvari ih nisu interesovale i gledali su kako da se što pre završi, da se prebroje glasovi i tako dalje. Bio je jedan mali broj nas koji smo bili entuzijazisti onako i koji smo vodili računa da to sve bude kako treba, i što se mog biračkog mesta, dakle, osim tog čudnog zahteva koji je stigao popodne, koji je bio za tu jednu osobu, zaista nije bilo nekih neregularnosti, zaista smo se trudili da ih ne bude, dakle, da sve apsolutno bude ispoštovano kako treba i onako kako su nalagali propisi, izborni zakon i tako dalje. Da li ćete biti ponovo angažovani u Nišu ovog vikenda? Ovog vikenda neću, zato što se, mislim da ostaje isti kontrolori koji ostaju na biračkim mestima, tako da, pošto je na mom biračkom mestu sve bilo regularno i svi smo potpisali taj zapisnik da tu se izbori ne ponavljaju. Što se tiče ostalih biračkih mesta, dakle, opet će biti isti kontrolori. Dušane, kakav bi bio odnos drugih kontrolora prema vama i prema onima koji su iz opozicije, onda iz ovih stranih organizacija? Što se tiče stranih organizacija, bili su kratko, možda, ne znam, 10 do 15 minuta su to bili prisutni predstavnici OEPS-a. Što se tiče ostalih kontrolora, to je zaista bilo korektno, nije bilo nikakvih sad ono pokušaja ili provokacija nekih ili situacija koja bi dovela do tih nekih neprijatnosti i neregularnosti koji bi rezultirali obaranjem biračkog mesta, tako da sa te strane zaista nemam zamerku. Moj šok, ajde uslovno rečeno, se dogodio nakon zatvaranja biračkog mesta i nakon brojanja glasova, dakle, kada su ti rezultati nošeni u Gradsku izbornu komisiju, dakle, gde mi se nekako činilo da je tamo stanje bilo apsolutno haotično, nije se znao nikakav red, ko kada ulazi, ko predaje zapisnik, pojavljivali su se neki ljudi koji su ulazili preko reda sa nekim džakovima, neki čak nisu ni bili zapečaćeni i tako dalje, tako da sa te strane mi je sve to izgledalo čudno. Dakle, ne mogu da kažem da je bilo nekih neregularnosti, jer prosto nemam dokaza za to, ali jednostavno mislim da je to sve moglo da bude mnogo, mnogo bolje organizovano. Dakle, ako uzmete u obzir da se u proseku ono čeka 3-4 sata da uopšte predate izborni materijal, tu već vam se otvara prostor i jasno šta sve tu može da se radi. Da li planirate ponovo da se prijavite za ovakve vrste poslova? Ne sumnjam da ćemo uskoro imati opet neke izbore, mi redko kad završimo ceo izborni ciklus. Sigurno ćemo imati iz raznoraznih razloga, uvek se raspisuju neki vanredni izbori, još sad mislim da polako ulazimo u jednu političku krizu, ne bi me čudilo da se u skorije vreme raspišu vanredni izbori na svim nivoima. Koliko gotovo mazohistički zvučalo, svakako, ja kažem, bilo bi dobro da što veći broj građana uzme učešće, dakle, ispred ma koje liste, dakle, samo da se pojavi na biračkom mestu upravo sa tom motivacijom, eto, da zaista kontrolor iskontroliše i da sve bude u redu, pa ostalo, dakle,
najbitnije da volja građana ne bude prekrajana i da budu nečem tuđem interesu. Dušane, hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Hvala vama na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.